S ove strane, prednje strane je odozgo je stvari zelen, a pozadi je srebrne boje. Dobro. Koristi se za bronhijalne probleme, rastapaš lajm, protiv kašlja, bronhitisa i tako dalje. Odlično. Cepaj dalje. Ovo ti je ova čestoslavica, razgon, neko zove Veronika. To ti je šumska, ova što ide ležeća. Ona ovako raste. Ide pa po ležečke. Nije uspravna, nego to je ova što je lekovita. I ova druga je lekovita, ali ovo je bolja. Koristi se protiv triglicerida. Inače, ja je koristim kao jedna vrsta antidepresiva, ubacujem moju mešavinu za antidepresiv, jer ona podiže raspoloženje. Odlično. To bi mene spasao. To bi samo budak odgovara. To se postavila situaciju, ja se tu neću mešati. To ti je to, ima još, pusti me sad, mogu da pričam.